Latino Palmo Luxus Hotel Avesta Tvoja noga ka zlatom bude šokit će na mija perla Ti samo reci Avesta Avesta Kako je? Čudo uvaženi predstavnici medija. Pre dve godine u jeku pandemije izazvane koronavirusom, grad Leskovac je krenuo sa pakovanjem i distribucijom paketa pomoći sa osnovnim životnim namirnicama i sredstvima za higijenu za sve penzionere sa primanjima ispod 30.000 dinara kao i socijalno ugrožene. Pokazujući da smo lokalna samouprava koja odgovorno sprovodi socijalnu politiku, nastavili smo sa ovom praksom prošle godine kada smo istakli da ćemo i u buduće dosledno sprovoditi ovu akciju nezavisno od epidemiološke situacije. Do sada smo za ove namene ukupno izdvojili 37,4 miliona dinara i podelili više od 56.000 paketa. Danas nastavljamo o već ustaljenom sistemu. Jutros je počelo pakovanje 29.360 paketa na kojem rade zaposleni u ustanovama kulture, u javnim javno-komunalnim preduzećima, gradskoj upravi, ali veliki broj volontera koji su nam pomagali i prošle i pretprošle godine. Za skoro 30.000 paketa sa sledećim artiklima so, šećer, brašno, zejtin, supa, čaj, makarone, sapun, toalet papir, pirinač, pasulj, vitamini, ukupno iz budžeta grada za ovu godinu izdvojeno 28,7 miliona dinara, susta računa i suma za namirnice, kartone kao i nalepnice. Paketi koji danas očekujemo da budu spakovani 5.000 idu prema Gaderičkom i Ivanjelovačkom kraju. A već deliće se preko članova saveta mesne zajednice. Očekujemo već sutra da se direktno ovi paketi dođu do naših sugrađana. Sa ovim načinom pakovanja distribucije nastavit ćemo u toku iduće nedelje od ponedeljka kako bismo pokrili prvo udaljenije i okolna mesta, a onda i samo gradsko jezgro. Okosnica našeg rukovodstva gradom je briga o ljudima. Posebna kategorija su naši najstariji sugrađani koji su tokom svog životnog veka mnogo učinili kako za naš grad, tako i za našu državu. Oni su izgradili ovu zemlju i vreme je da sada brinemo njima. Želimo da što više poboljšamo uslove i njihov kvalitetni i bolji život i ova podela paketa je mali doprinos i skromni znak pažnje koji pokazujemo da brinemo o njima. S obzirom da znam da vas uvek interesuje ko su snabdevači ovim namirnicama i ko je dobio na tenderu, ja ću vam pročitati. Namirnice: Popadić Komerc, Kragujevac. Kartoni: Karton Val, Leskovac. Nalepnice: Cero Pring, Gabrovac. Vrednost paketa 986,6 dinara. Ako ima pitanje, izvolite. Do kad je rok da ste podelili ovi paketi? Pa da vam kažem, mi možemo dnevno sa ovakvom mladom ekipom, dobrom igranom ekipom, negde 5 do 6.000 paketa u toku jednog dana da uradimo i to računam sa početkom u 9 časova do negde 5 do 6 sati posle podne. Tako da danas, evo, pokrićemo ceo gradarički i manovački kraj, u ponedeljak nastavljamo s tom akcijom, tako da pokrijući nedelje planiramo da završimo i sa pripremom paketa i sa distribucijom na terenu. I zašto se baš sad dele paketi? Zašto nisu deljeni recimo u aprilu? Zato što smo, posjeću vas,
i pretprošle godine delili upravo u vreme epidemije, to je bilo marta. Osjećao se prošle godine deli takođe, a sada delimo zato što je sada tender završen i zato što je svi oni zakonski rokovi su rešeni, tako da apsolutno šta god da želite da povežete, ovo ima veze sa akcijom koju ćemo imati iduće godine i sledeće i svake naredne godine. Odakle vi znate da ja želim nešto da povežem? Šta god da želite da povežete, ja vam kažem, uvijek je akcija bila marta meseca i kad se završe sve zakonske procedure, završene su, počitao sam ko je dobio na tenderu, robe kao što vidite tu, pakuju se i bit će distribucija urađena u toku meseca. Hvala. Uglavnom od kuće do kuće, a negde i po mesnim zajednicama, zavisi od prakse, zavisi od načina, zavisi od mehanizma. Već imamo dovoljno praksu i iskustvo da na osnovu toga se tako i ponašamo. Recimo, kad je u pitanju romska zajednica, to uvek išlo preko kulturnog centra, tako ćemo i ove godine, a uglavnom u malim zajednicama ide se od kuće do kuće, zato što se tačno zna ko je penzioner, ko ima kakva primanja, kolike su penzije, a što se tiče svega ovoga, ljudi se sami dobro najavljaju, svako ko je zainteresovan, ovde ima osoba koja je zadužena za broj paketa, za prijem namirnice, za, kao što vidi, već kamioni stoje na suprotnu stranu gde idu namirnice, ko god želi da da doprinos, on je dobrodošao i primit ćemo ga na širini krug. I korisnici centra. Da, ovo je za penzionere i za socijalno ugrožene naše subjekte. Mesto zajednici, gradu, ovde, na punktovima, gde god se deli, jer znate, ne možete da imate tačnu evidenciju, neko je nažalost preminuo, neko je možda se preselio, neko je umeđu vremenu ostvario pravo, ranije nije imao, tako da je to rad na terenu i zato upravo ljudi iz Saveta mesne zajednice to najbolje rade, najbolje znaju stanje u mesnoj zajednici gde žive. Hvala i vama.